zahvaljujem se na ovoj donaciji i ona će nam omogućiti da radimo krvnu sliku, kompletnu krvnu sliku, visoko diferenciranu, takozvani PET VADIF, brže, efikasnije, sa manje čekanja nego do sada, uz istovremeno veću sigurnost u kvalitetu rezultata. Nadamo se da ćemo radom i korišćenjem ovog aparata opravdati njegovu namenu i plemenite ciljeve organizatora i poklonodavca. Aparat je nov, zaista je najnovije generacije. Mi imamo iskustva sa aparatima tog tipa, uopšte se ne kvari zaista, tako da se nadamo da ćemo imati sreće da sa njim radimo dugo, kvalitetno i da na dobrobit naših pacijenata.